Pa evo, znaš što da ti uručimo? Ovako. Moraš da otvoriš. Zajbavno. Da, da, inače piše 166 miliona efektivnih piksela. Pazi sad, dramatičan moment. To je zadnji proizvod Nike. Wow! Pa hvala mi, ovo je od vas. Ovo je Milo. To ti je od Milo. Od nas rakije sa... Od nas rakije. A ovo se ovi mogu da se slikati. E, imate na YouTube, mislim, ja sam zapravio kako se... Mislim da ima jedan film. Nema da me zezu. Pa evo ti. Ovo je za ono. Znam. Da ne bude ko znaje iPhone 6. Gledao mi? Ali stanju se ti počeo. Snimam i Tomce gdje se slika. Tome snimci. Ajde sad slučajni prolaz. Dobro reči. Dobro reči. Molim vaše vozne karte. Jeste vi slučajni prolaz? Ne, ja sam. Nema šanse da bude, nema teorije. Tek je slikamo trajka do nekole. Trajko, Boga mi, najbolju potrebu. Na to znam. A? Sad je sve jasno.